Ovo radim zadnje tri nedelje, dva puta dnevno, sa idejom da se otarasim bola u desnom kolenu, u čemu sam i uspeo. Neverovatno, ali zaista ovako jednostavne vežbice za relativno kratko vreme, ali temeljno, bez suplementacije na bazi kolagena, ništa od toga, znači samo vežbe da se ta oštećenja u kolenu samo malo prokrve, računam da je to jedino što možemo da uradimo. I zaista sam počeo da ne osjećam nikakav bol ni pri jednoj od ovih vežbi, ni ovog boks čutnje sa najviše platforme, sa srednje platforme i ove najniže platforme, odnosno ove hoklice, kao i kod ovog jednonožnog čučnja koji je glavna vežba, baš glavna vežba. Par puta sam izlazio i radio sam šetnju unazad na uzbrdici, takođe brutalna stvar, sa time nisam preterivao, nisam čime naravno, ali ovog sam se držao najviše. E sad, da zaokružim i ovaj dan, a sutradan upadamo u džim i prvi heavy leg day posle tri nedelje. Neću se naravno mnogo opterećivati zbog toga što verujem da su mi mišići koji pomažu, sekundarni, tercijalni mišići, znači donja leđa, gornja leđa, glut, loža, dosta, loža ne, ali glut definitivno, dosta oslabeli. Tako da ću raditi nekakav, naravno počinjem kao i uvek, od deloada, znači nečeg lakšeg, ali opet blago zakomplikovanog, znači pauzirano ponavljanje. Za eksplozivnost, za probijanje mrtvih tačaka, za sve što treba jednom čoveku koji hoće da ima eksplozivne i snažne noge, pauzirani čučnjevi su bruka dobra stvar. Naravno vidjet ću kako se budem osjećao još na zagrevanju, pa ću da vidim što će da bude i naravno vraćam u rotaciju deadlift, nisam ga radio neko vreme. Otići ću u strongman teretanu gde imam malo bolje uslove za mrtvo dizanje, tako da će to biti zanimljivo. Opet kažem sa ciljem da što pre vratim čvrstinu leđa, jer bez čvrstih leđa i podrške iz zadnjeg lanca čučnjevi su mnogo teži. Tako da će biti zanimljivo, nadam se da će vam se dopati cela priča. A pre svega da vam je drago što napokon nemam bolove u kolenu. To je to. Cepamo u čin. Vidimo se.
Mike check 1 2, evo nas u gymu, kraj stalka za čučnjeve jer je ponedeljak, heavy leg day, najteži dan u nedelji, zato mu je i naziv heavy leg day. Kako god, zbog novonastalih situacija i naravno poboljšanja, malo drugačiji kao što sam malo pre rekao, znači radit ću pauzirana ponavljanja. Završio sam sa vežbama za zagrijavanje i onim vežbama koje sam radio malo pre. Začas da malo dogrejem skoče zglobove i kukove i krećemo na posao. 3 zagrijavajuće i 3 radne serije. Veoma sam zadovoljan celim procesom oporavka. Odmorio sam malo i tegovi su odmorili od mene. Ono što mi je bilo zaista zabrinjavajuće jer sam izgubio na težini dosta, ali to je i razumljivo s obzirom da sam relativno skoro izašao iz ciklusa, trenutno sam u postciklusnom oporavku i normalno je da spadne malo težine, ali ovako iz profila, vi koji me znate malo bolje, koji ste zapamtili kako izgledam, znate da imam malo veći glut. Gusica mi je nema nigde. Došao sam do zaključka da je taj nedostatak intenziteta doprineo da dođe do gubljenja volumena, možda tripujem, ko zna, ali sam definitivno osetio slabost upravo u donjem delu leđa i toj potpori u tim mišićima koji asistiraju prilikom čučnja. Nažalost, moji kukovi nisu baš idealni za čučnjeve, za te prelepe čučnjeve kakvi imaju weightlifteri, nažalost, ali okej, ja uvek ću da se uhvatim za Clarence'a Kennedy'a koji ima verovatno još gore kukava od mene, a ipak je elitni weightlifter i ono, čučnjavač za primjer. Što sam teo da kažem? Nemam pojma što sam teo da kažem. Da, vezano za kukove, s obzirom da izbacujem glut, pravim taj polukrug, jednostavno moram zbog strukture kukova, ne mogu nikako protiv toga, radio sam na mobilnosti ovih 3 nedelje i na mobilnosti kukova između ostalog. Verovatno je popravio za koji procenat, ali ipak strukturu ne mogu da promenim. I takva mi je tehnika i takva će naravno i biti, nažalost. Ne naravno, nego nažalost. Ali samim tim imam dosta podrške iz zadnjeg lanca jer izbacujem kukove malo unazad. Znači koristim svoja snažna leđa i glut da mi pomognu pri čupanju iz mrtve tačke. I jedan od to je jedan od razloga zašto su moji čučnjevi zaista i snažni, jer imam takve predispozicije, takve ne dimenzije, nego proporcije tačnije, odnosa dužine torzova, butne kosti, podkolenice, da to bude baš onako kako treba. Nemam predugačku polugu, ani prekratku polugu, ali definitivno nemam idealne kukove. Ali svakako, dobro sam odradio sve ovo, osjetio sam nedostatak eksplozivnosti, pogotovo u prethodnoj seriji. Ovdje sam bukvalno na strah odradio 2 ponavljanja sa 4 ploče i priznajem da ovdje nije bilo ni jednog ponavljanja u rezervi. Opet naravno bez opasača i bez slivsa, baš ona moja klasična zagrevajuća serija, 4. zagrevajuća serija. Ali svakako nisam mogao da ignorišem bol, hronični bol u kolenu kada radim bilo koju vežbu, pogotovo za vreme te prve trećine čučnja. Koleno mi je zaista davalo jake signale i plašio sam se da zbog tog impulsivnog prebacivanja na suprotnu nogu ne bukvalno pokidam levi kvad. Zbog toga sam malo napravio pauzu od prevelikog intenziteta, zapravo nisam radio čučanje uopšte, radio sam one vežbe od malo pre, ali sam zato dao veliki akcenat na zadnju ložu, radio sam rumunsko mrtvo dizanje svaki put, baš zbog toga što nisam hteo da izgubim čvrstinu donjeg dela leđa i gluteusa, a ipak ispostavilo se da jesam, bez obzira što sam radio rumunsko mrtvo dizanje prilično jako. Standardno mrtvo dizanje nisam vam želeo da radim jer opet kada oporavljate koleno, serije sa 200 kila, koja god je vežba, nisu poželjne. Tako da, ceo proces je prošao dosta dobro, ali sam ipak zbog te nestabilnosti, zbog te nestabilnosti leđa i atrofiralog gluta bio primoran da radim sa nekim manjim težinama,
ali ok, bit će to bolje iz nedelju u nedelju, pogotovo što se duže odmičem od tog izlaska iz ciklusa. Znači što duže vremena prolazi, to će mi hormoni biti bolji i bolji i računam do proleća ću biti kao i uvijek prava zver koja konstantno radi sa 200 plus kila kompleksne vežbe, pre svega naravno čučanje i mrtvo dizanje. Bench ću se potruditi da mi ostanu radne serije sa 122-132, ali ajde, nema veze, to je svakako zadatak i nije baš lak, ali svakako radimo jako. Radujem se naravno mrtvom dizanju koja mi je jedna od omiljenih, ali kad god sam u pripremi na hemiji izbjegavam je, jer sam fokusiran tad isključivo na hipertrofiju i forsiram rumunska mrtva dizanja i sve ostalo. Evo bonus serija prednji čučanj da demonstriram koliko su mi kukovi zapravo loši. Znači, pri prednjem čučnju jednostavno centar gravitacije na suprotnoj strani i telo, vaše torzo, vaš gornji deo tela mora da ostane uspravan. Znači, zato vam treba mobilnost gornjeg dela leđa, ramena, a naravno kukova i skočnih zglobova. Sve, komplet. I ovdje se vidi da bez obzira na prijatniji položaj šipke ili prirodni položaj šipke za čučanj sa pravim gornjim delom tela, nisam mogao da se malčice ne povijem. A opet i skočni zglobovi su mi prilično loši, bez obzira na dobre patike. Prelazimo na mrtvo dizanje. Od uzbuđenja sam zaboravio da snimim prvu zagrevajuću vežbu, odnosno seriju sa dve ploče. Krećemo na 3 plate deadlift. Pravo uživanje. Dugo vremena sam radio prilično loše ovu vežbu jer sam od 2016. do 2018. zaista mnogo ojačao u kvadovima i počeo da guram više iz butina nego li iz leđa. Znači, forsirao sam više fleksiju kolena nego li fleksiju kukova i dugo vremena mi mrtvo dizanje nije bilo prijatno. E onda sam skontao što zapravo radim i šta se desilo, pa sam dosta dugo radio na tome da popravim tehniku, da ponovo uključim malo više donja leđa u priču i mogu da kažem da sad ponovo imam dosta, dosta dobru tehniku i zbog toga sam naravno imao hrabrosti da napravim tutorial kako se radi mrtvo dizanje, i jako mnogi drugi momci mogu to mnogo bolje i jače da odrade od mene. Ovo je zadnja zagrevajuća serija, samo sam gurtne stavio, ove strongman gurtne i dalje bez opasača, opet zbog toga što pokušavam da što pre vratim čvrstinu i stabilnost kako donjeg, tako i gornjeg dela leđa. Kad smo kod gornjeg dela leđa, kada bi me prošli bolovi, tu gore kod trapeza bilo bi divno. Ima 6 mjeseci kako sam napravio to istegnuće na sleganju ramenima sa samo 90 kg. Nažalost, radio sam neku drugačiju tehniku jer sam htio da produžim vreme potenzijom i ne koncentrični nego iscentrični deo ponavljanja i istegao sam ne mišiće nego tetive. I sada mi one prave problem kad god se opteretim i čim ih pritisnem malo jače. 200 kila top set za ovaj ponedeljak, znači to je lakša verzija ponedeljka kada je onako ok, to su 220, a ponekad i 230, kada su samo 200 onda je to lakša verzija, znači ta povratnička verzija, i odradio sam ih dosta muški bez problema, išlo je to glatko, ali mogu vam reći već sutradan upala erektora je bila jako primetna, malo prije kada sam radio bench bilo je baš interesantno i mogu da kažem da sam prilično dobro odreagovao. I toliko ekipa od mene za ovu godinu, nadam se da vam se klip dopao, ako jeste klik na like, želite vidite još, klik na subscribe. Imam odličan podcast sa jednim šampionom, brutalnim momkom Aleksandrom Cvetkovićem, možda ste ga vidjeli skoro kod Lepomira Bakića na kanalu, najbrutalniji naturalac na ovim prostorima, tako da i to će biti ubrzo. A do tada srećna vam nova godina, božićni praznici i vidimo se sljedeće godine u sljedećem klipu. Ćao!